Aj do, aj do nula. A nemoj, nemoj da iskreno, znači, nemojte me ljudi nagovar. Okej! 20.000 kuna, bro! Nije, nije, na koliko si udarao? 20.000, da. 20.000. Crno. Jel su ti retardiran će sa lupe? Kažem ja, to se mora bac. I ostate ovo koliko para je ljudi, ovo je 10.000 eura. 20.000 kuna maki, brate, 3.000 eura. Kuna tu euro, sad ću da ti kažem tačno, kuna tu euro, 2650 eura. To je makija, govori njemu, ovaj živi u Zagrebu. Znači, ljudi, uhvatili smo 6.800 eura, da znate. What the fuck? Jesam kolo 4 sedmice, jesam i kolo. Uzmi, uzmi, uzmi. Nemoj ovo slučajno gamblat, ali... Nemoj 100 sad, po 50, brate, 50 sam.